Evo je Mani. Evo za sjer. Da, da, da. Bravo. Ajde, naši sjer. Ajde, ajde, ajde. A ovo snimaju? Ajde, ajde. Ovo je bilo za sjer. Može, može, može. Ponovi ako ti nekad dobro. Ako je ubijena. Slobo, naš opus su loši. Slobo, rok, ajde, ne možete gledati. 1-0, aj. O, jeba, ole. Evo je, ajde, jedan, jedan. Ali je drven, ej. Loša šljaka. Ako si umoran, izađi. Ode nam savke, svako. Može osveženje, ovci. Njiške. Njiške. Ova, skače ovdje. Njiška. Nema više. Pulo u komandu. Ajde, Miki, hoću još. Tako je mali! Tako je zbuni ga! Ne može! Teška! Ne, ne, ne! Ne može! Aaaa, Miltice! Uf, ja ne mogu! Daj sad Miki! Miki! Nemo! Ne mogu! Ne mogu! Ne mogu! Ne mogu! Ne mogu! Ajde mi zakuca nego! Ajde! Ponovi! Ajde, Staš, da ću baš hlara. Bravo, Mali. Tako je, Miliću. Odmah za ručak, Miliću. Prebiću. Nego, primi. Jedan sam se vidi fugovani. Hajde, imamo lošu taktiku. Prva da ide ti na mene, daj. 4-1. Ma hoćete. Stani. Promjena taktika. Promjena taktika. Svi. Opa! Tako je Mali, to smo mi! Pa to, brate, ja ti to govorim. Bravo, Milkice! Ja, ja, ja! Ne važi, ne važi! Ti! Ja ću ozirati. Neka ja ću, ja ću. Imali smo 1-1 na početku. 7 majlje. 6-1. Daj ću remu, ne pokreneš. 1-1 nam je najbolje. Daj ću. A čekaj, ajde, pusti. Ubi me. Ovo je njihov point. Daj ovo, 7-1 majlje. Ne gledeš na daleko. Ovo je ovo, da ne gledeš na daleko. Dobro, pre si igrao najbolje tamo. Tu igrao. Ima kašu. Ha, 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 Nego kadar. O, ovo je zajebano sad. Ja! To smo uratili. Restartuj ovo, ej. Seci ovo, ej, molim te. Ajde, ajde, ajde.